osto da vidite moje ruci je moja prva kamera. Sećam se da su mi mama i teta pozajmili pola para da bi je kupio, jer sam je kupio polovno. Sećam sam izgradio bukvalno karijeru, snimio sam stotine i stotine videa, znači preko 600 klipova bi ja rekao. Razlog zašto je spominjem je zbog ovog tu, zoomire. Ova kamera je Canon 600D. Ja sam ljudi, uglavnom ljudi, ovaj video je omogućio Canon, znači ja ne vjerujem da se ja to sad upravo izgovorio, ja ljudi obožavam Canon i zamislite ste vi fudbaler, Messi kaže, ej, aj snimimo nešto, aj nešto radimo zajedno, ili onaj Cristiano Ronaldo, tamo neki drugi Ronaldo. Normalno ćeš biti uzbuđen, ja sam jako uzbuđen. Danas, ostao sam bez teksta, mislim da će ovaj video jako lako uraditi. Danas, evo pogledajte ljudi, stavio sam ovo gledalo, zoomiraj u kameru s kojom danas snijemo. Danas pričamo o novom vlogging i streaming kitu od Canona, to je jedan ceo paket, vidjet ćete više ću vam pričati kasnije u klipu. Ja sam jako uzbuđen, jako sam ponosan, ovo mi je ono ostvarenje sna. Želeli smo danas da testiramo tu kameru, ovu sad s kojom snijemo, da li ona može da izgura sve što nam potrebno. Zadali smo sebe razne teme, tačnije razne vrste youtubera, da imamo da li ova kamera možda isprati svu našu kreativnost. Mislim, ja znam da će odgovor da, ali hoćemo da je testiramo, da imamo da li može sve da snimi. Nasumično ćemo izvlačiti vrste youtubera i vidjet ćemo kako ćemo se snaći sa novom kamerom. Vidjet ćete kakva je kamera, ali ako vas zanima imate dole link u opisu da imate full specifikacije, cenu i sve ostalo, trenutno na popustu, tako da čekirajte to. A mi idemo na prvu vrstu youtubera, Goca je izvukla dresuru pasa. Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan video dresura pasa sa Gocom, Goca dog vispere. Danas radimo na jednom jako teškom psu, zahtevnom. Zašto on zahtevan? Zašto nikad nije bio dresiran, ima par godina, ima veliku glavu, to nije bitno. Po meni postoji samo jedan način dresiranja pasa, a to je putem nagrade. Da ćemo probamo sa Žikom, nikad nije dao šapu. Plus Žikine šape su iskrivljene ovako, ko patka. E, gledajte sad ovo. Živojine, šapu. E ne, prvo psu pokažete šta treba da urade, ovako uzmete njegovu šapu. Bravo, Žiko, bravo, bravo, bravo! Sada treba pola sata da pojede to. Bravo! Nije, zaboravit ću do sljedećega. Šapu. Bravo! I uvijek mu kažete istu stvar, znači šapu, tako naučite. Ne daj šapu, nego šapu. Jako je prljav Žiko. Prljav je? Da. Imam hranu za tebe. Šta smo malo prije rekli? Šapu. Žiko. Šapu. Šapu, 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 Žiko, šapu. Moram uspjeti, uspjet ću. Šapu, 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 gdje šapu, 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 gdje šapu, gdje šapu, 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 gdje šapu, šapu, gdje šapu, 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 gdje šapu, Žiko, šapu. Dare, ono funkcioniš. Evo ti jedi. Šapu. Znači ja znam video, gledao sam kad je lik trenirao Kira da igra Minecraft. Ti ne možeš naučiš Kira da ti da šapu. Oni. Gledaj, aj, puzi ti pokažem ja. Daj šapu. Nogu. Žiko, Žiko daj šapu. Ne glavu, ne glavu, šapu daj. Žiko daj šapu. Bravo, ajde, ej, ustani, ustani. Žiko, Žiko, brate. Daj šapu. Daj šapu. Bravo, ajde, ajde. Daj šapu. Ne može stoji. Previše smo kratko Kira uzeli. Pa gdje si moja bobo? Pa stavi to Ilan. Čekaj. Ajde provamo bez poslati. Daj šapu. Ilane. Žiko, nećeš ti dobiti. Daj šapu. Daj šapu. Stani. Ilane. Ilane, dođi. Žiko, daj šapu. Darija, daj šapu. Daj šapu. Ilane. Sjedi. Stani. Šapu. Daj šapu. Daj šapu. Ovo je najtužniji klip koji sam ja snimao. Ilane! Daj šapu. Šapu ti. Ilane! Ej, nemojte! Što da tučeš? Dao mi je šapu, evo ga, bravo Ina! Kraj klipa, kraj klipa! Danas sam teo da kažem, nema šanse da će izvući nešto gore od tebe. Skin care. Dario, to ti je kao šminkanje, ja sam mnogo bolje. Ovo si ti napisala, ovo je bila tvoja ideja. Ja, to je bila moja ideja. I ja da radim skin care rutine. Ali ti moraš da radiš kao youtuber koji se bavi time, ti znaš sve. Ali treba mi ona jaka svetla da oslepim, tako? Da. Pali. Ovo imam sa buljicom. Inače sijam. Za šta? Ovo je hidrirajući cleanser. Za normalnu ili suvu kožu. Šta? Ne, ne. To sam pitao koji ima sastojke, ti sam okrenan. Kakve sastojke, brad? Bro, ja ovo neću čita sigurno, brad. Mora se rotira, šta? Ovo je off, ovo je on. Šta smiješ, nego... Sve što unutra si mi stavila, a? Ne. Smiješ mi izgleda malo. A, ima neki tu čep. O!
odvratno se čuje. Eh, ovo je krema, ovo je jedna stvar koju stvarno znam šta je. Znači, to je krema kada vam je suva ruka, namažete i lice i bilo šta. Znači, to je krema obična, namažete i nije više suva koža. I danas još imamo tu maske neke. Anti-aging. Koliko je? Neću stariti. Ovo je... Zašto se tako sluzalo, brad? Ovo je protiv starenja ljudi. Šta mi mislite koliko imam godina? Da kad budem skinuo masku, pitit ću se još jednom. Prema kako voću raditi. Ah. Znači, šta je moj život, brate? Znači, brate, šta znaš, a? Idi se u period. Još malo. Ne, ne, udustajem. Sad ti izlačiš. A šta? Dođi pa izvuci. Viš? Bro. Unboxing, može. Si gledala nekad unboxing klipove? Što, nisi? Ovo je savršeno za tebe. A ne, ja to ne znam. Ti youtuber ima jednako velik čist sto bili. I da to otvaraju, ne mora biti beli sto, samo gledaj naš sto. Ovo je twist. O, joj, pogledaj ja naš sto. Ja ću na ovom stolu. Ćemo ono kao, što ne radi? Ne! Kao da je čist sto, ali malo još ima nerede na ćoškojima, ali nećemo da me pričiti. Goći, imam savršeno stvar za tebe. Ajde. Nice. Ćao ljudi. Dobrodošli u Tech Review, Goca Tech Review. Nas, nam je stiglo nešto u pošti, još uvijek nisam otvorila. Ne znam šta je. Ne vidim ovo što je ovdje kamera. Zato ćemo sad da otvorimo. Sviđa mi se pakovanje, znači premium je, dobar je karton, ako nije jednosloje, nego ima više slojeva, to je dobro. Znate kako kažu, jeftino pakovanje je najskuplje pakovanje. Danas nam je stigla premium vlogger kit EOS M50 Mark II kamera i... nice! Što su prosto poslali prazno? To je ovo. Šta? Nijem ništa. Zašto je prazno? Znaš zašto je prazno? Zašto? Neko ukrao kurir. Zašto je prazna kutija? Zašto je prazna kutija? Zašto svo vrijeme snijamo sa time? Ovo da! Ovo da! To je taj vlogger kit. Nije da si ti baš ne razumeš što, a ja se apsolutno razumem. Da ti ja malo pomognem, a? Možeš. Ajde ti budu kameru. Znači, na početku videa sam spominjao ovu kameru, to je Canon 600D. Ona je sa mnom pregurala sve i svašta. To je ono, kupio sam je bukvalno posle mjesec dana kao što sam bio youtuber. Cijelu karijeru sam izgradio na njoj. I sad se vjerojatno pitate, Sićo, da li bi nam preporučio ovu kameru da budete youtuber? Da s njom kao započneš karijeru? Nigde ne bi preporučio, odlična je kamera, samo... Ova kamera je mnogo bolja. Za ovu cijenu, ja ne znam da li postoji išta bolje za youtubera. Znači imamo vlogging kit, streaming kit, premium streaming kit. Oba paketa su slična, jedina razlika je u tome, ja sad ćeš više na kraju, na zadnjoj strani tu se vidi razlika. Kod streaming kita imate ovaj deo za streamovanje, a u vlog kitu imate karticu. Za snimanje. A u oba ima mikrofon i to? Oba je isto, znači u obe kutije imate ostatak kutije koji ću sad vam pokažem. Znači, ovo je daj taj deo za streamovanje, vidiš, imate i mikrofon, bitno je da naglasim da na mikrofonu imate i ovaj, kako se to zove na srpskom, god ti to znaš? Čupavac. Da. Znači, evo ga mikrofon, mikrofon je već namešten, evo ovo je stabilizator, da koliko god da mrdate kameru, da pipkate kameru, zvuk se ne prenosi, zato tako je napravljeno, znači samo slajdete mikrofon, sad on posle stoji na kameri, jedan kraj ide u mikrofon, i drugi kraj ide u kameru. Znači, zvuk je stvarno dobar. Sve stvari koje vam danas pokazujemo, znači, kad kažem premium, stvarno je premium. Mislim, evo, slušate vi ovaj zvuk. Dobar je zvuk. Gledajte se ovo. Evo ovaj zvuk kada baš priđem. Znači, mikrofon je previše dobar. I bitno da se naglasi da ne ide na baterije. Samo u kameru. Nema baterije. Koje to olakšavanje? Znači, nikad ne možete, znači, znaš, ovo je sedam puta desilo, prvi mikrofon se isprazni. Dobro on snima, ali džaba ne snima kad nema baterije. Ovo je adapter za kameru, gdje se ona može puniti dok streamujete. Znači, ovo su te stvari koje se razlikuju od ovog tu vlogger kita. Ostavljam još tripod. Za ovu kameru sam koristio isti ovakav tripod, sam bio mnogo veći. I na samom kraju, deo kita je kamera. Najbitniji deo. Znači, teško mi je. Zato što ne želim da previše hvalim da ne bi ispalo kao da preterujem. Al, ljudi,
Canon je najbolji, znači ono, žao mi. Žao mi. Znači bio srećan da si ovo imao kad si počinjao. Da sam ovo imao kad sam počinjao. Brate. Znaš koliko bi mi bilo lakše. S obzirom da je ovo streaming kit, on je drugačiji. Gurneš u kameru. Kontaš? Oh, nice. I uvek imaš struje. Ne može nikad se isprazni kamera. Nice. Za streamovanje savršeno. U samoj kutiji imamo telo kamere. Imamo ovaj strap, to ide oko vrata. To neće stavljati, ja tam ne volim da koristim lično. Ali dobro je što ima kao opcija. I punjač. Znam sam pokazivao je adapter. To ne znači da vi nećete dobiti bateriju. Ima razlik između ova dva pakovanja, znači između vlogera i streaminga. Ako mene te lično pitate, ja bih uzeo streaming kit i kupio dodatnu karticu. Onda imaš obe opcije. Ali ako ste ubeđeni da nećete streamovati, da nećete lupom raditi gameplay-eve, live streamove i tako to, onda samo uzmete vlogger kit. Ili uzmete ovo. Onda imaš dve kamere. E pa da nije nikako loše. No. To jest nije loša ideja. Onda uvijek imaš kući namešten streaming kit. Kad streamuješ, streamuješ, a ovo uvijek nosiš sa sobom u drugu kameru. Ovo je objektiv. Objektiv je dobar, jako dobar autofocus. Znači nije se prvnje koliko dobar autofocus. E to ona ideja što sam malo prespominjao. Autofocus je toliko dobar da nemam da govorim koliko je dobar da ne bi ispao da preterujem. Ne znam da li to svima da kažem. Mislim, Canon će pogledat ovaj klip pa će mi reći. Ali ne postoji nijedna kompanija koja ima dobar autofocus kao Canon. Dual pixel autofocus. Ovo je HDMI. Kabel koji ide direkt iz kamere. Ovo je streaming kit. Ide direkt iz kamere i povežete na USB direkt u kompu. Ovaj deo stavite u kameru, ovo ide u struju i vi praktično uvek imate kameru koja je uvek puna i uvek spremna za snimanje. A što se tiče vlogger kita, znači evo ga, ovo je vlogger kit, imaš kameru, tripod, mikrofon, to je to. Dobro stvar kod ove kamere, mislim, odlična stvar. Pogledajte koliko je široki taj kadar. A imaš selfie, znači okreće se ekran. Okreće se ekran, to je isto jako bitno, selfie da se vidiš kad loguješ, znači sad ti ovako snimaš, šetaš, šta god. Da li moram da spominjem, kamera snima 4K, slika je odlična, mislim, gledajte cel klip. Ja ga ne, mislim da sam ja snimam u Full HD, evo nisam ga snimio kao 4K, ali ono, kvalitet je odličan. 50 frame-a, znači imate i slow motion, ne znam da li idem u detalje, ovo je stvarno dobra kamera, ima sve što vam treba. Kao što sam spominjao, kadar je širok dovoljno da snimaš, a isto tako imaš i zoom, razumeš, znači nije fiksni objektiv. Gledajte sad ja koliko daleko držim kameru, samo moje lice se vidi. Vidiš? Spominjao sam autofocus. Znaš koliko je dobro? Klikneš sa rukom, gle, prati. Vidiš? I znači ne ti nešto vučaš fokus, samo klikneš, što je to? Vidiš? I će gle sad, spustim. A? Izađe iz kadra. Vratim, on nastavi da prati. Toliko ima dobrih stvari kod ove kamere, ja sam mogao da vam snimim 3 klipa u njoj. Ako ste ikad razmišljali da budete youtuber ili želite snimate, ne mora biti za YouTube, znači možete i na Facebooku da snimate, na Instagramu, šta god. Želite dobru kameru, ne znate odakle da počnete, ne znate šta vam trebaju, koji delovi, ovo vam je savršeno. Bez zezancije, ovo je savršeno, znači ne mogu, ne želim da budem kao onaj lik, wow, nevjerovatna ponuda, ovo... Canon EOS. To je M50 Mark II, znači ovo je druga verzija i prva verzija isto bila odlična. Detaljno sam je testirao, apsolutno sve znam o mojej kameri, znači ne mogu više da je preporučim koliko je to. Znači ovo je za početnike odlična stvar. Imaš tripod nismo ništa pričali o njemu. Lupa, moćiš da vloguješ. Dođi vam u ucu. Kad smo išli na pumpu, testirali smo mikrofon kako se ne čuje vetar. Znači u auto vetrovito ja ne čujem, brate. Ja mislim da ovaj mikrofon ne bi trebalo da ima ikakvih problema s vetrom i da će moj glas savršeno se čuje. Znači, baš duva. Znači, imam kratku kosu, ne vidi se baš. Ali evo ti, brate, baš ono... Iz, brate, razduvano. Duva, stvarno duva vetar. Znači, onda ste u nekoj oluji, i ako se budete, ako vi budete bile glasni, čućete se 100%. Tripod? Ne. Možeš ga zakačiti gde hoćeš. Vidiš? Zakačiš ga, odvrneš ovo tu. Ispriješ kamer? Da. Namestiš kadar kako hoćeš, zavrneš nazad. To je to. Wow. I onda, evo, ovako se lako skine, ispraviš nogu. Staviš u neredni stol. Logoš. Mala je kamera. To je jako bitno. Ne želiš da ti kamera bude ono dodatna opterećenje. Kad odvrneš tripod, a lako se odvrće. Gledaj, znači evo možeš staviti u bilo koju toru. Pogledaj razliku. Pogledaj. Mi smo puno putovali i obožavam da snimam putovanja. Pogledaj ti razliku. Plus težina, da na težini ne pričam. I da! Kamera nije samo za vlogovanje, kamera naravno ima opciju za slikanje. Slike su odlične. Ne znam koliko idem sa tu detalje, koliko vam frame-ama može slikati. Znači ja tu mogu vam pričati, ja sve znam ovdje. Ljudi, ja vama kad pričam o ovakvim stvarima,
To nije izrezanci, ja se ne spadam, stvarno znam šta pričam. Da me pitate, hoće li početi da budem youtuber, ne postoji bolja opcija za ovaj. Sad kad izaš ovaj video, ne postoji bolja opcija. Jesam previše ovo. Znaš, ljudi, jako sam uzbuđen. Smaraš. Ja volim, šta, smaram, znam, ja volim Canon, koristim Canon i uvek ću koristiti Canon i... Ja. Ljudi, ja stvarno volim Canon. Dobar. Ovo sve što sam rekao, iskreno. Evo ti, ajde, drži. Ajde. Ćao, Guco, ne trebaš mi, ja ću da vlogam. Evo da snimam. Evo te, voliš Canon, evo ti. Mary. Neeeeee! Bijak je ako široko snima, nije toliko veliki. Tamo je, ovo je poređen sa godinom prstena. Biće link u opisu od oba kita. Neću sad reći u ovom klipu koja je cena, samo otićete pa vidite. Zašto je trenutno na akciji, a ne znam kad će ljudi gledati ovaj video, pa nemam da kažem cena ako se cena promeni. Ali imate u linku, cena je odlična. Ja mislim da ste shvatili, ljudi, ja ne znam. Možda nisam previše pričao o kameri, o detaljima, o specifikacijama. Baterija je odlična, znači ja sam testirao ovu kameru, snimili smo ceo ovaj klip, nismo došli do pola baterije. Možeš uvek kupiti više baterija ako hoćeš, da snimaš danima. Ja mislim da možemo preći na ostale stilove youtubera. I zadnje što sam izvukao je fitness. Trebalo mi dva dana da smislim šta ću snimati i smislio sam, jer sam mislio da nema moguće ću smisliti ideje šta ću ja snimat za fitness. Gledajte sad ovo, ajmo napolje. Sad u montaži rock muzika eksplozije. O, divljaštvo. Želite da budete mišićavi, jaki pogled. Imate velike mišiće. Imate gluteus, gluteus maxus. Ali možda niste toliko jaki. Možda imate jako velik stomak. Kako sad odjedno da počnete da dižete tolike velike težine, da imate tako velike mišiće? Teško je. Jer vi ste se ugojili, niste u kondiciji, ne možete da uradite ni jedan sklek. Želiš da radiš vežbe, da dođeš do toga da možeš da uradiš jedan sklek. Kada možeš da uradiš jedan sklek, onda ćeš moći da uradiš dva skleka i tako dalje i tako dalje. Prva vežba svi mogu da ju urade. Staneš pored zida, staviš ruke kao za sklek i polako vežbaš. Razumeš, vežbaš taj poteze, vežbaš kako ti tijelo stoji, vežbaš disanje. I kad si tu napredao, ideš na sljedeće. Nađeš nešto što je malo niže. Ako si radio na zidu 10 komada, ćeš moći da uradiš bar jedan. O, ideš tu već malo teže. Ideš na sljedeće, ideš još niže. Znači da je ovo stabilno, ali je problem. Ono tu uradiš 10 komada. Vidiš, tu već malo teže, ovo je sad već ozbiljna vežba. Kad tu uradiš 10 komada, kad se tu osjećaš da ti je sve okej, onda pređeš na sklekove, ali ne na pune sklekove. Malo sam ospio. Snimam fitness. Bro! Bro! Brzo se zarotirate od svog kjera. Bro! Bro, da me lizat. Kad radite, ne radite pune sklekove, nego stanete na kolena. I se spuštate. I dižete se, a snime sa strane, razumeš? Da. I tu kad uradiš 10 komada, razumeš? Žiko, brat, smaraš. Kad uradiš tih 10 komada, kad uradiš 100 komada, kad se osjećaš da si sve naučio, ono prelaziš na pun sklek. Moj, ja mogu raditi jedan sklek. Znači, ljudi, ako želite da budete youtuber, streamer, šta god, content creator, ove kamere su odlične. Stvarno, znači, ono, mene je zvao drugar jedno dva mjeseca prije što sam znao što da ćemo mi raditi s kanalom, ja sam njemu ovo preporučio da uzmem. Tako da, ja, ljudi, volim Canon, pa sam jako uzbuđen, ovo je stvarno. Canon, kad sam njemu sljedeći klip? Ćao.